Direktore, na početku sa zadovoljstvom želim da vam čestitam najpre novogodišnje praznike. Evo ove božićne praznike koje su prošli početkom godine, imamo sve to i zaista lepo obeležavamo. Ali želim da vam čestitam i uspešne rezultate u 2017. godini i s obzirom da se dugo znamo i dugo pratimo vaše aktivnosti, ja bih rekao da vidite stepenik po stepenik i da je naše javno preduzeće, s ponosom to govorimo, jedno od boljih u Srbiji. Vi ste to potvrdili i svim onim što ste uradili u 2017. godini. Bravo. Pa, zahvaljujem na čestitkama i ja vama i vašoj firmi želim sve najbolje u 2018. godini. Mislim da će svima nama trebati i sreće pored onoga, nadam se, što imamo, to je znanje. Mora i mnogo rada. I mnogo rada, naravno. Pa evo, 2017. godina je za nama. To je uvek trenutak kada sumiramo šta smo uradili, pravimo planove za 2018. odnosno za tu narednu godinu. Mi smo to formalno uradili negde 1. decembra. Znači, to je trenutak kada se prave planovi za narednu godinu. 28. decembra na Skupštini se svi ti planovi usvajaju i to je ono što je jako dobro, jer mislim da smo mi bukvalno od 1. januara naredne godine, odnosno ove 2018. godine, operativno spremni, pošto su sve formalnosti oko usvajanja planova završene. Tako da smo, što se toga tiče, sve te formalne stvari završili i sada samo neke stvari zavise od toga kakve će vremenske prilike biti. Mi smo to upravo čekali. Razmišljao sam da li da ovaj razgovor, ovaj pressing radimo pre nove godine ili posle, ali smo znali da treba da se usvoje programi, planovi i tako dalje. Tako da smo ostavili da sada i ovo javno preduzeće prvo krećemo u seriju razgovora sa direktorima javnih preduzeća i vi ste prvi sa kojim razgovaram. Mi smo vas, kako ja to kažem, u šali ali u zbilji, u stopu pratili kada su pitanju sve vaše aktivnosti. Nema gradilišta gde nismo bili sa vama, vi ste svuda bili, pratili šta se radi, pa ću vas zamoliti da kroz 2017. prođemo nekim karakterističnim, da tako kažem, informacijama koje su realizovane tokom prošle godine. Pa ja ću najpre krenuti s ono s kraja godine, znači kada sve sumiramo. Mi smo planirali za 2017. godinu nekdo oko 61 milijona dinara investicije. Imat ćemo očigledno preko 73 milijona kada se sve to skupi. Znači, sigurno ne da smo ostvarili plan, nego smo to i prebacili. Šta je to karakterisalo 2017. godinu? Pa možda par stvari bih ja ovde izdvojio. Znači, ono što mi već godinama radimo, to je zamena vodovodne mreže. Svake godine uporno po 3 km menjamo i mislim da zato imamo dovoljno vode tokom leta kada svi ostali imaju problema. Znači, mi smo negde oko 13 miliona i 400 hiljada dinara iz programa KFE-a potrošili ili utrošili na zamenu vodovodne mreže u 2017. godini. Tu pre svega mislim na dve ulice, Nišku i Stojana Milodinovića, ulice koje su preko 600 metra jedne i druga dužine. I kada kažem rekonstrukcija, to znači ne samo glavna cev, nego i svi priključni vodovi, šahte, znači kompletna rekonstrukcija ovih ulica je završena. Opet smo izdvojili oko 8 miliona i 600 hiljada dinara sopstvenih sredstava na zamenu vodovodne mreže u ulicama Partizanska, Momčila Milutinovića, nosioci albanskih spomenica. U skladu sa našom politikom da i grad i selo imaju jednak tretman, negde oko 9 miliona dinara smo potrošili na sela. Najveća suma je otišla na zameni vodovodne mreže u selu Poljska Ržana preko 1000 metara ili preko kilometra mreže kroz, uslovno rečeno da kažem, glavnu ulicu u Poljskoj Ržani je izvršeni su radovi. I to je ono, kažem, što je bitno kada je u pitanju 2017. godine i kada je zamena vodovodne mreže u pitanju. Samo da vas prekinem, ta zamena vodovodne mreže je višestruko značajna. Prvo, pijemo zdraviju vodu, drugo, nemate gubitke, instalacija je drugačija, savremena, tako da to su neki elementi koji su veoma bili značajni za samo zamenu.
Naravno, mi imamo nekoliko kriterijuma kada se odlučimo za neke radove. Pre svega to je učestalost kvarova. To opet znači da je mreža 30, 40 ili ko zna koliko godina stara i neminovno je ako u nekoj ulici mesečno po nekoliko puta imate intervencije da je jednostavno došlo vreme da zamenimo vodovodnu mrežu. To je jedan kriterijum. Naravno, drugi kriterijum, pokušavamo da uskladimo svo ovo naše aktivnosti sa direkcijom za izgradnju, odnosno javnim preuzećem za planiranje, kako se sada zove što se tiče asfaltiranja, pa te neke naše planove usklađujemo i, kažem, to su neka dva kriterijuma koje primenjujemo kada se odlučimo za neku ulicu. Pozitivne promene su svakako, i benefiti od toga je pre svega manji broj kvarova i nećemo tretirati naše građane stalnim isključenjem vode i naravno štedi se voda, odnosno imaju više na raspolaganju za naše potrošače. Kad se spoji, koliko je to kilometara? Svake godine, pa i 2017. to je nešto preko 3 km vodovodne mreže zamenjeno. Znači, to je nešto što mi radimo već, ja mislim, 8 ili 9 godina i ako uzmemo u obzir da je negde oko 130 km vodovodne mreže u gradu samo dužina te mreže, mislim da smo mi nekih najmanje 30 km već promenili i da je to sve novo. Ostalo ostaje za naredne godine. Šta je još karakterisalo i što se tiče kanalizacije, još nekih poslova? Pa ja bih istakao još dve stvari veoma važne. Jedna je potpuna zamena mehanizacije iz programa KFE-a, gde smo ukupno 22 miliona dinara potrošili, znači iskoristili smo tu priliku i mogućnost da kao što za radove imamo 30% donacije, tu istu priliku smo iskoristili za nabavku mehanizacije. Govorim za nabavku cisterne za vodu, pravokopač, dva kamiona Mercedesova za naše potrebe, kažem, za građevinske radove i još tri automobila tipa pick-up za naše majstore. Time smo uspeli da potpuno obnovimo mehanizaciju uz 30% donacije, oslobođeni carine i poreza iz ovog programa, tako da otprilike skoro 50% je nama to jeftinije nego što bi bila neka tržišna nabavka. Kažem, to je po meni veoma, veoma bitno. I još jedna veoma važna stvar u 2017. godini, to je 15 miliona, odnosno 12 miliona dinara je odvojeno za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda za selo Izvor. Oprema je stigla, nije još uvek montirana, ali znači 12 miliona dinara u 2017. godini je odvojeno za to. Sve ovu opremu smo spremili na crpnoj stanici Berilovac. Očekujemo lepe dane da bi mogli da uradimo betonske i zemljene radove kako bi to opremu instalirali i to je bio prvi preduslov da možemo da radimo u 2018. godini kanalizaciju. Monitoring takođe. Monitoring je završen. Skoro 300.000 evra vrednost ovog posla, kažem opet iz programa KFE-a, nešto što je jako značajno. Grad i 20 sela su obuhvaćeni tim monitoringom koji podrazumeva potpunu kontrolu rada pumpi, znači protok vode, mutnoća, merenje mutnoće, hlorisanje i dezinfekcija vode. Znači sve na jednom mestu imate sve informacije kako za grad, tako i za sva sela koje su u našem sistemu. I ne samo da možemo to da pratimo, nego možemo i daljinski da upravljamo, uključujemo i isključujemo pumpe, što mislim da je jako, jako značajno s obzirom na razuđenost teritorije opštine Pirot, da su sela bukvalno razbacana na ovoj našoj teritoriji i ranije nam je bilo jako teško da sve to pratimo, znači ako majstor ne ode lično i fizički ne bude prisutan, mi ne znamo šta se tamo dešava. Sada smo mnogo efikasniji, nadam se, i u upravljanju i u rukovodjenju čitavim ovim sistemom. Vi ste jedno od retkih javnih preduzeća u Srbiji koje je imalo, ja bih rekao, zaslužilo da sarađuje sa KfW bankom i realizuje taj projekat. Da sumiramo do 2017. koliko ste realizovali sredstava, uz napomenu da tu ima dosta benefita, dosta nekih detalja koji su jako bitni, jer jednostavno dobijate ih besplatno. Ono što već smo pominjali, znači zadnje dve godine, uglavnom rekonstrukcija vodovodne mreže bila iz programa KfW-a. Znači, negde oko između 6,5 i 7 km. Da ponovimo sve to, da. Da, znači, taj jedan program se odnosio na program zamene vodovodnih cevi, pre svega azbesta, ali bilo je tu i plastike i pocinkovanih cevi i svega onoga što je bilo staro ili dotrajalo. Znači, tu smo već uspjeli, skoro milion evra je utrošeno na čitavu priču oko zamene vodovodne cevi i to je, nadam se, uspešno rešeno. Već sam spomenuto SCADA sistem ili monitoring
koji je potpuno uspješno rešen. Sredstvima iz KFE-a smo rekonstruisali crpnu stanicu u Kozaračkoj ulici koja se doduše odnosi na atmosfersku vodu i prepumpavanje kanalizacije praktično, ali to je opet nešto što je uređeno sredstvima KFE-a. Već sam pomenuo mehanizaciju koju smo potpuno obnovili sredstvima iz KFE-a. Ono što nam je ostalo, govorit ćemo za 2018. verovatno kasnije, još jedan veliki projekat. Da, interesuje me to, znači do kraja 2017. od KFE-a smo realizovali toliko i toliko. 1.400.000 evra je do sada realizovano, još 1.600.000 evra je ostalo, znači ako posmatramo finansijski, to je otprilike polovinu sredstava, ali to je zato što crpna stanica Berlovac jeste jako skupa investicija i koja odnosi najveći deo finansijskih sredstava. Svaka investicija od ovih je veoma značajna i za vaš rad, ali i za nas korisnike. Međutim, u 2018. godini ćete imati neke investicije koje su od posebnog značaja i ja bih rekao, dodaću svesno kao novinar, istorijski značaj. Ja bih krenuo, evo ako već krenemo sa 2018. godinom, znači mi smo predvideli 45 miliona sopstvenih sredstava za investicije. 45? Govorim 45 miliona sopstvenih sredstava. Bravo. Idemo redom, znači opet zamena vodovodne mreže, predviđeno je 9 miliona dinara. Jastrebačka ulica, ulica prvi... Nastavljate kraj. Dalje. Nastavit ćemo dalje sada i sopstvenih sredstava, znači bez obzira što je program KFE-a završen kada je u pitanju vodovodna mreža, nastavit ćemo svake godine da radimo, kao što sam rekao, još mnogo toga... Iz vaših para. Da, iz sopstvenih sredstava, iz naplate vode, znači sve ono što dođe kod nas bit će opet realizovano. Vraćeno narodu. I vraćeno narodu, znači putem investicija. Jastrebačka ulica, ulica 1. maj, dve malo duže ulice od po 500 metara, Vidovdanska, imamo jedan sokak koji se naslanja na ulicu Rogoz od 250 metra gde imamo česte kvarove. Znači, to su otprilike neke ulice koje ćemo mi sledeće godine raditi. Ostavljamo prostor finansijski, rekao sam već 9 miliona smo odvojili samo za ovu namenu, da u dogovoru sa javnim preduzećem za planiranje možda još neku ulicu ovde ubacimo, zavisno od toga šta će se asfaltirati. To bi otprilike koliko bilo? 3 km prošle godine? Hoće li biti otprilike toliko i ove godine? Upravo tako, znači bit će sigurno. Ja sad samo, kažem, govorim o onim ulicama koje će se sigurno raditi. Svake godine se uradi još nekoliko ulica koje mi ovde nismo taksativno u našem planu naveli, ali jednostavno se javi potreba zbog čestih kvarova, zbog eventualnog asfaltiranja da se još po nešto uradi. Tako da, opet neki, kažem, najmanje 9 miliona će biti utrošeno za tu namenu. Ono što je veoma bitno, što su meštani Izvora dugo očekali, to je početak izgradnje kanalizacije u selu Izvor. 15 miliona dinara opet smo na neki način iz sopstvenih sredstava predvidjeli za tu namenu. Već sam rekao, u ovoj godini je stigla oprema za postrojenje, ona će biti tokom, nadam se, februara, marta postavljena i krenut ćemo da radimo mrežu. Krenut će se, naravno, od postrojenja, odnosno od reke Nišave prema selu. Neki rok završetka je 2 godine, znači u tom nekom vremenu ćemo svakako imati rešen problem kanalizacije u selu Izvor. Kažem, i po vrednosti i po značaju, to je ono što smo ljudima obećali, da ćemo pokušati da na kružnom toku sva sela imaju rešenu kanalizaciju. Selo Izvor jeste veliko i živo selo, jednostavno mislim da se nametnulo kao nešto što moramo da rešimo. Kad već govorimo o selima, šta planirate tamo kada je u pitanju i voda i kanalizacija? Pa ja sam evo sad pomenuo kanalizaciju u selu Izvor, nameće se naravno neka logika je ako već tamo ruiniramo i kopamo, da uradimo i makar deo vodovodne mreže. Tako da će selo Izvor biti ove godine jedno veliko gradilište, neki dogovor je naravno posle toga da se sve to sanira i asfaltira posle naših radova, tako da ćemo, kada se u pitanju zamena vodovodne mreže, sigurno deo mreže u Izvoru biti zamenjen. Opet smo predvideli nekih 7 miliona dinara za sela kada je u pitanju vodovodna mreža. Nastavit ćemo da menjamo vodovodnu mrežu u selu Poljska Ržana. Imamo dva kraka prema Trnjani i prema autoputu, to je ostalo nezamenjeno, imamo česte kvarove tamo i morat ćemo makar deo vodovodne mreže u selu Gnjilom da zamenimo opet zbog čestih kvarova. I to je otprilike nešto što je predviđeno za sledeću godinu kada su u pitanju sela. A sad ove krupne investicije, tako kažem. Naravno, ovde imamo
Evo već 2-3 godine odvajamo nekih 2-3 miliona godišnje za uređenje crpnih stanice u selima. Svako selo koje smo preuzeli bilo je stvarno u jako lošem stanju, govorim pre svega o samoj građevini. Negde je to bez krova, negde je potpuno ruinirano i ružno je to sve izgledalo. Tako da, znači, kada su u pitanju sela, nastavit ćemo da radimo i crpne stanice, uređenje crpnih stanica u selima. Ono najkrupnije i najvažnije što će se raditi, to smo u našem planu posebno odvojili, to je rekonstrukcija crpne stanice Berilovac, 1.600.000 evra iz programa KFE. To je KFE, ali kad skupite KFE i naših 45 miliona, kažem, naših i sopstvenih sredstava, to je sigurno preko 230 miliona dinara investicija u 2018. godini. Ako uzmete u obzir da je naš ukupni prihod 250 miliona dinara godišnje, možete da vidite koliki je to veliki objem investicija predviđen za 2018. godinu. Znači, ja se nadam da ćemo napokon rešiti crpnu stanicu Berilovac, tamo je deo tendera već urađen. To je rešavanje velikog problema i za vas, a i za građane. Tako je, znači 4 firme su već prošle neku predkvalifikaciju, ispunile tehničke uslove, očekujemo, trebalo je da bude to krajem decembra, očekujemo veoma brzo u januaru da se završi taj finansijski deo, da znamo ko je izvođač radova, potpisivanje ugovora. Jeste vi uradili vaše papire sve? Da, naravno, sve ono što je zavisilo od nas davno je urađeno. Znači, očekujemo izbor izvođača radova i neki rok je do oktobra 2018. godine da se sve to završi, a to podrazumeva, znači, praktičnu fabriku vode, nove filtre, nova ispuna, rezervoar za vodu, nove pumpe, potpuna automatika rada i tehnologija. To je velika oprema, veliki posao. Tako je, znači i tehnologija koja će uspeti da smanji mutnoću koja nam se povremeno javi na izvorištu Kukac. Kad tender raspisujete? Tender je raspisan. Raspisan? Tako je, znači očekujemo... Ali nisam još uvek... Pa kao što sam rekao, taj prvi deo je već završen. 4 firme su prošle predkvalifikaciju. A tako? Očekujemo otvaranje finansijske ponude i ja očekujem, kažem, bukvalno najdalje za 10 dana da se to obavi. Znaćemo tada ko je izvođač radova i bukvalno bi trebalo odmah da se krene sa potpisivanjem ugovora pa i sa pripremama i sa izvođenjem radova. Da podsjetimo građane da će to potpuno, da tako kažem, ukloniti one sumnje, te voda je bistra, te nije bistra, te ispravna je, te nije ispravna, što je vas na jedan način žestilo, s obzirom na to šta se sve događalo, a sa druge strane nas građane dovodilo u nedoumicu. Direktive Evropske unije o mutnoći su nešto potpuno drugo što mi sad ovde imamo i primenjujemo, znači uopšte se nešto posebno pažnje ne poklanja tome što mi imamo jako stroge neke propise koji će vratno možda već tokom ove godine biti promenjeni. Ali kako god, mi želimo da u vodovodu apsolutno primenimo sve ono što je trenutno nama dostupno kada je u pitanju tehnologija, da ne kažem možda neku jaču reč nauka, znači hoćemo da ulažemo, hoćemo da eliminišemo sve te probleme koje smo imali. Znači nama se to desi jednom ili dva puta godišnje, a ima i godina kada se nije desao uopšte mutnoća. Ali sve jedno, znači želimo da uložimo, kao što vidite, 1.600.000 evra da bi to potpuno eliminisali i da ne dolazimo u situaciju da eto po 5-6 dana imamo preporuku da voda nije za piće. Naravno, ispadne na kraju da je sve to bilo u redu, da je bakteriološka voda bila ispravna, ali kažem, ne želimo više da dolazimo u takvu situaciju. Sve ono što možemo da uradimo i što zavisi od nas, ne treba podcenjivati moć prirode, ona je nekad jača od nas, ali znači ovo što možemo da uradimo, mi ćemo uraditi. Ja bih rekao, s obzirom da i vi, gradonačelnik Vladan Vasić, dugo radite ovaj posao, da je vaša nekako, rekao bih, pirotska želja da potpuno budemo zeleni grad onog trenutka kada budemo uradili fabriku za prečišćavanje vode. To je nešto... Veoma često i Vasić i vi ponavljate to. Da, nažalost, kažem, te neke želje su ponekad, ne bih rekao... Ne zavise od vas. Ne zavise od nas, znači u pitanju je samo dinamika. Svakako da će to biti realizovano. Možda smo mi malo nestrpljivi i navikli smo da ovaj posao koji radimo, da ga radimo mnogo dinamičnije i mnogo brže. Ne želim da kritikujem državu kao što je Nemačka, ali oni imaju neku svoju filozofiju, pa opet kažu to zavisi od države Srbije i Nemačke i njihovog potpisivanja ugovora, pa opet je kod njih praksa da priprema traje mnogo duže nego izvođenje radova
jednostavno moramo da se prilagodimo svemu tome. Zašto sad ovo govorim? Zato što je plan da se čita ova priča oko postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda opet odvija preko Nemačke razvojne banke KfW, gde mi očekujemo, kažem, očekujemo, ne znam kakav će biti stav naša... Ali vi ste se tu plasirali već, prošli ste prvo kolo, da tako kažem. Tako je, tako je. Mi smo onu selekciju nekih 15 gradova opština prošli, ostalo ih je 7. Mi smo tu i to se svakako ne dovodi u pitanje. 10 miliona evra je plan za ovu investiciju. Velika para. Velika para, ali kao što sam već rekao, očekujemo da 95% bude donacija. Evo, upravo zato moramo da budemo malo strpljivi i ja sam siguran da će ove godine početi prve aktivnosti, bar tako su To sam teo da vas pitam. Ali, znači, te aktivnosti su pre svega još uvijek papirologija, izrada studije izvodljivosti, raspisivanje, izrada projektne dokumentacije, raspisivanje tendera i ako to sve bude ove godine, mislim da će to biti pun uspeh. Nije realno očekivati da ove godine krenu bile kakvi radovi, ali ako se sve ovo uradi u 2018. godini, realno je tamo 2019. godine da imamo i radove na postrojenju. Da govorimo malo o parama, do sad smo govorili o parama, ali o onim efektivnim, koliko mi pratimo, mi korisnici, koliko pratimo i ispunjavamo svoje obaveze, to je jedan deo, jer vi to morate posle toga da realizujete i da nam vratite, kako smo rekli malo pre, i sve ukupno, kakav je finansijski bilans na kraju ove godine, prošle godine? Finansijski gledano, mi ćemo iskazati za 2017. godinu, kažem, rok za završetak svih ovih izveštaja o radu za 2017. negde krajem februara meseca. Znači, još uvek će knjigovodstvo raditi, ali ono što znamo, mi ćemo imati dobit, i to poprilično veliku dobit, negde oko 29 miliona dinara za 2017. godinu. Toliko toga ste uradili, a ostvarili dobit od 29 miliona, to govori o vama, o načinu rada, o racionalnosti, o ekonomičnosti, o dobrim projektima, pravilnom poslovanju. Znači, mi pre svega izmirimo sve obaveze prema državi, prema radnicima, uredno, jedje da kažem, bukvalno u minut. Iz ovog našeg poslovanja, iz naplate vode, kao što ste videli, ima preko 40-50 miliona svake godine sopstvenih para, sopstvenih investicija. Ispunjavamo i onaj uslov da deo dobiti uplatimo lokalnoj samoupravi. To je ono valjda što bi... Koliko će dobiti lokalna samouprava, ako nije tajna? To ćemo vidjeti tamo u procentima, ne moramo. Tako je, znači, uvek to bude možda 3, 4, 5 miliona dinara, a najveći deo se vraća nazad, odnosno reinvestira se iz dobiti. Tako da, u suštini, mislim da je ono što politička elita u Srbiji želi, kakva treba da budu javne preduzeća, mislim da mi to u Pirotu već imamo. Pitao sam vas, niste mi rekli, koji je procenat naplate bio? Imali smo negde oko 95% prethodne godine, možda će to biti procenat dva slabije ove, ali negde između 93% i 94% očekujemo, znači, za 2017. godinu, što je opet fantastičan rezultat, znači to već godinama držimo, nikad to nije bilo ispod 90%. Upravo zato imamo ove mogućnosti o kojima govorimo, da sve naše obaveze uredno izmirimo, da imamo za investicije i bez naplate vode kako imamo, to ne bi bilo moguće. Znači, za 2018. godinu mi nemamo ni dinara niti iz lokalne samouprave, niti na bilo koji drugi način, u donacijama, subvencijama ili bilo što drugo. Znači, uglavnom, radimo iz... Sve sa vaših 10 prstiju. Pa tako je, ali ja jednostavno, znači, moram opet da kažem, procenat naplate je izvanredan. Čak, evo, i sada praznični dan je i mnogi ljudi su ostali bez para, mi imamo sasvim solidnu naplatu na našoj blagajni, uvek ima neko ko dođe i plaća vodu. Jedan odnos potrošača prema vodovodu mislim da je jako, jako korektan, ali kažem, tu uvek stvara i novu obavezu, da i mi budemo prema njima korektni, da sam novac koji dođe, da osim onih osnovnih troškova koje imamo, moramo svaki dinar da reinvestiramo, da ulažemo u mrežu, da ulažemo u nove sisteme, da budemo brži u otklanjanju kvarova. Znači, to je jednostavno jedan partnerski odnos, nadam se, u svemu ovome. S obzirom na mnoge parametre po kojima je Pirot među boljima ili najboljima u Srbiji, među najboljima i kada je u pitanju poslovanja javnih preduzeća, vi ste član određenih republičkih foruma, i pretpostavljam kada se sretnete tamo sa vašim kolegama, verujem da je malo javnih preduzeća ovakvi kako je vaše, koje može na ovakav način da govori o finansijskoj dobiti i rezultatima.
Pa nažalost, skoro da nema takvih javnih preduzeća. Da ne bude ovo samo reklama, znači ja jesam član upravnog odbora udruženja Vodovoda, opet naša firma ima, predstavnik sam i u odboru za komunalnu delatnost pri Privrednoj komori Srbije i u situaciji sam da veoma često o tome razgovaramo, da se vidim sa ljudima iz drugih vodovoda. Pa mislim da u većini drugih vodovoda situacija je jako, jako loša. Znači, oni pre svega ne mogu čak ni te plate da isplate na vreme, a kamoli da im ostane neki novac za investicije. Naravno, zavisi od neke političke situacije, ponekad dobiju neke pare, neke donacije, pa to rade, ali samo poslovanje tih firmi mislim da je jako, jako loše. Znači, ni približno onome što mi ovdje imamo u Pirotu. Mi sada evo govorimo o vodovodu, ali znači sva javna preduzeća u Pirotu čini mi se da su pozitivna i da rade dobro. Samo još dva pitanja, kratko. Sve ovo ste ostvarili sa manjim brojem radnika od predviđenog? To je poseban problem i moram da kažem muk. U svakoj godini mi ulazimo sa onim brojem započenih od 102. Ta cifra stoji u našim planima, čini mi se, već 10 godina. A imate pravo na... Pa to je ono što mi smatramo ili smo smatrali da je možda optimalno po svim evropskim standardima. Mi sada imamo 94 radnika. Znači nama najmanje 8 radnika nedostaje. Na to se misli. Najmanje 8 radnika nedostaje da bi obavljali ovu našu delatnost onako kako je. Vi radite sa 98, a optimalno je 102. Sa 94. 96. To je jedno pitanje. Drugo, mnogo toga sami radite. Sećam se kad je ona firma iz Ćuprije radila pa je upropastila sve, pa ste vi morali za njima da idete. Šta eventualno od mašina ovih velikih, od tog parka voznog, šta bi vam možda trebalo u 2018. da eventualno olakše ili ubrza poslove? Eto, videli smo kad neko dođe sa strane kako radi. Mi smo ponekad prestrogi prema sebi, možda su neši građani ponekad strogi prema nama, zašto se kopa, kako se radi, brzo ili sporo. Onda kad smo na tendru, kad je dobila firma iz Ćuprije, videli smo šta je katastrofa. Niti tako kvalitet, je. Niti brzina, znači užas. Mi smo posle njih morali sve da to prerađujemo. Mislim da smo u ovom delu apsolutno najstručniji, najbrži, naravno, postoji neka dinamika u građevinarstvu koju ne možete da preskočite i koja mora da se ispoštuje. Tako da mislim da apsolutno tu oko toga nema dileme. Retko kada angažujemo neku firmu sa strane, osim ako baš nešto mi ne možemo ili nemamo neke mašine. Ali mislim da smo time, da smo to eliminisali ovime što sam već rekao. Mi smo obnovili naš vozni park. I ako uopšte... Jer nešto nedostaje. Pa ono što bi možda još mogli da pojačamo, to je još jedna slivničarka, odnosno cisterna za čišćenje slivnika. Mi imamo jednu koja je u jako dobrom stanju, koja funkcioniše, ali se desi naravno i kod nje neki kvar, po onda desetak dana čekamo neke delove iz Nemačke i imamo taj prazan hod. Ukoliko bude ostao neki novac iz programa KFE-a, ja sam već spomenuo cifru od 1.600.000 evra za Berilovac, to su projektantske cene, ukoliko sav novac ne bude potrošen i ostane, uložit ćemo ga sigurno u nabavku ove cisterne za čišćenje slivnika. To bi bilo još jedina stvar koja nam čini mi se ovako nedostaje da bi bili još bolji. Gospodine Nikoliću, hvala vam lepo što ste govorili za našu medijsku kuću. Sve najbolje. Drago mi je da sam evo bio na neki način gost, premda se ja u vašim emisijama ne osjećam kao gost, razgovaramo, čini mi se ovako jako korektno, jako dobro. I ja još jednom samo želim i vama i vašim saradnicima sve najbolje u 2018. godini. Hvala lepo.